Dan kada smo dokazali da sa verom u sebe sve možemo da postignemo. Stadion Luž u Lisabonu 2021. godine ostaće zauvek upamćen ne samo po istorijskoj pobedi kada je Srbija srušila moćni Portugal, već i po činjenici da smo konačno verovali u sebe i da smo konačno svima pokazali da smo tim koji se ne plaši nikoga i ničega. Napeta atmosfera i nesrećno primljen gol već na startu, neki su kraj malih ekrana već pognuli glave, ali igrači na terenu nisu. 33. minut, Dušan Tadić izjednačava rezultat i kreće moćna lepršava igra Srbije. Drugo poluvreme donosi još veću dramu. Onda, u 90. minutu, kada su svi mislili da će se meč završiti nerešeno i Portugal otići na svetsko prvenstvo, Aleksandar Mitrović skače na centaršu Tadića i glavom postiže gol za pobedu. Stadion je utihnuo, a Richterova skala je zabeležila nekoliko potreza širom Srbije. Portugal je bio srušen. Taj trenutak nije bio samo sportski uspeh, to je bila pobeda duha, borbenosti i timskog rada. Srbija je pokazala svetu da nikada ne treba podceniti tim sa srcem i verom u pobedu. Našim momcima želimo svu sreću na predstojećem evropskom prvenstvu i da se samo sete kakav su uspeh tog dana napravili, a ne pričamo samo o rezultatu. Snovi se ostvaruju ako u njih dovoljno verujemo.